Iako je ovo bio duel timova sa istim bodovnim učinkom, u bazenu je viđena sasvim drugačija slika. Već posle prvog dela meča bilo je jasno da su u ovom trenutku Vaterpoliste Partizana kvalitetniji rival od Vojvodine i da tabela nije merodavna. Sa 6 golova u prvoj i 5 u drugoj četvrtini i svega 2 primljena, crno-beli su rešili pitanje pobednika. A u nastavku su rutinskom igrom stigli do konačne pobede od 16-7. Prvi put smo igrali s tim, izgubili smo 9 razlike, a i ovaj put smo loše počeli utakmicu, imali smo dogovore na klupi da probamo da se što više suprotstavimo Partizanu. Znamo da je Partizan sedmostruki prvak Evrope, da je jedna od najboljih ekipa na svetu. Imali smo dogovor, razgovarali smo te cijele nedelje da se suprotstavimo što bolje, međutim, ne znam šta je razlog bio ovome, sigurno možda malo i straha na početku. Mi imamo drugačije puteve ove godine. Vojvodina ne igra na ništa u Evropi, mi igramo Ligu šampiona koja je izuzetno kvalitetno takmičenje. To je sa jedne strane, s druge strane, ipak mislim i da smo dosta kvalitetni tim po sastavu, tako da se to je večeras i došlo do izražaja kao što je došlo do izražaja i one prvoj utakmici na Banjici u prvenstvu. Iako je Partizan bio favorit, očekivalo se više od domaćih Vaterpolista, pogotovo u tom uvodnom delu utakmice, kada su dozvolili Beograđanima da suviše lako već tada prelome meč u svoju korist. U trećoj i četvrtoj deonici izabranici trenera Marka Orlovića delovali su ozbiljnije, ali ipak nisu uspeli da promene stvari u bazenu. Ono što je moglo da ublaži ovu razliku ovako visoku, po mom mišljenju, to je upravo taj igrač više u prvom delu utakmice, tri prečke, dve stative, par nerealizovanih šansi koje smo morali da realizujemo. Tu je malo opao moral, time smo popustili u odbrani i sve je to došlo onako na ovaj rezultat kakav je sada. Raduje ta treća četvrtina gde smo mi pokušali malo da se približimo, dali smo gasa i ajde da kažemo da je to jedan jedini svetao moment večeras što se tiče naše igre. Vojvodini kao četvrtoplasiranom timu na tabeli u polufinalu play-offa predstoje utakmice sa liderom šampionata i aktualnim prvakom države Crvenom zvezdom. Priliku da se uveri u snagu Beograđana, novosadski crveno-beli imaće u narednom kolu takođe u Novom Sadu.